idemo na Bešanovačko jezero. Idemo da kupimo sad neki dušek, pošto nam je glupo da idemo bez dušeka. Prošli put smo iznajmljivali nešto što se vesla, ali jebi ga, to je samo na sat vremena, tako da uzet ćemo neki dušek da ponesemo, da imamo za svaki put kad budemo išli. Saso, kako ti se sviđa ovaj dušek što smo kupili? Odlično je, boja mi se sviđa, znači providno kao što sam htjela. Nema dušeka, nije ni bio. Prihvati me, čekaj. Ali kako je lepo ovaj. Što ti tako držiš? Zato što voziš s pola ruke, čovječ. Na drugom telefonu. Čuti ne lupaj bre, ne laži ljude bre, ovdje. Ima autopilot, nova auto. Evo ljudi, stižemo na jezero, gužva je ogromna, sada ćete da vidite. Kolaps. Ta gužvica koja je bila, okrenuli smo kola, morali smo da se vratimo, a ja mislim da su svi krenuli kućama kad smo mi krenuli da stižemo ovdje, majke, znači kao u inat. Ima jedna priča zanimljiva za ovo jezero koju ću vam ispričati. Kako jede prac, tek smo došli, ti već gladna, a? Idemo da iznajmimo sad ovaj dušek za veslanje, tako? Hoćeš ti da veslaš? Ti si muško ovdje. Pa jesam. Molim, nemoj tako da pred ljudima pričaš. Nabavili smo ovu masku sa Temua, cena je 700 dinara, inače ovo je najskuplja kod njih. Ne može da potone i sad ćemo baš da isprobamo u ovim okolnostima. Bešanovačko jezero nalazi se blizu Novog Sada, nekih 30 km, tačnije kad se prođe Fruška gora. Dubina ovog jezera je 50 metara, a jedna zanimljiva činjenica je to da je ovdje nekad bio rudnik, kao što možete vidjeti po ovim iskopima. Ta priča koja je meni jako ostala interesantna je da se ovo napunilo bukvalno preko noći i da su sve mašine sa kojima su radili ostale upravo dole. Ovdje je stvarno super što može da se iznajmi ovi čamčići, da se veslaju. Zbog toga prvo dolazimo. Je tako, Saso? Da, da. Hoćeš da me snimiš da vide ljudi kako veslam ja sa jednom rukom? Ajde. Evo ti. Oba. Gledajte vi ovu sposobnost. Znači ovdje je jako teško balansirati, možda deluje lako, meni je prvi put trebalo jako dugo da uopšte ustanem ovdje. Čini se da je lako i meni se činilo kad sam gledao druge. Snimam te u 0.5 zato što nemamo šanse da bi poceo kadar. Ja vam brzo. Kako seksi muškarac, vidi ga. A? Sida? Moje 30 staje. Češ da skoči sad? Nemoj, molim. Ne skači po tome. Ode telefon vodu. Ne. Pusti ga da ima doći na potone, a? Vidi se moj stopor. Se vidi. Sad ću da vidim. Evo ga, profesionalni veslač. Ne moraš da vičeš nego da veslaš. Ajde, doktore. Joj, pa... Ajde. Joj, ljudi, idem da skačem s ono kamena ovdje. Ovdje ću moći da popenjem. Opet treba se držim neka sajla. Šta? Ne imamo prijatelj. Uvjerujem ti pravo ime. Ide li to, a? A? Ide li? Ide, nego se ja gadim na ovako zeleno, ne znam šta me čeka ispod. Ajde. Više nego što sam mislio. Pa da, jako visoko. Ja sam skakala odatle. Baš visoko, majke. Ja sam skakala odatle. Hoćeš ti da skačeš? Nećeš.
Neko je zaboravio sandale ovdje. Ma bolite dupe. Sandale. Jebote, baš je visoko. Kao, svi su ljudi okupili i gledaju Davora. A on nema muda da skoči. Ajde, molim te, skoči! Ja, Bože! A kad se gleda od ozgo, Amin. Oskakala sam je. Seo sam na pod. Seo sam. Dobro sam prošao. Bukvalno sam seo na zemlju. Bez zabancije. Skroz do dna dole. Pa nisi daleko skočio uopšte. Evo, vraćamo se sad kući. Kako su ti utisci, Saso? Shvatit ćemo to kao da je okej. Inače, gužva je jako velika. Jedan problem je u tome što treba vam stvarno i suncobrani ležajka, bez toga ne možete da prođete jer je jako vruće ako to nemate. Saso i ja smo se skuvali. Ja sam slučajno prevrnuo u vodu. Ona mi to nikad neće oprostiti. Je tako, Saso? Ljuta je kao što vidite i besna. Ovdje ima neki kanal, morat ću da ga preskočimo. Opa. Što se tiče svega ovoga, jedan lep dan. Je tako? Kako kome? Kako kome. Problem je veliki sa gužom jer morate kola ostaviti na samom ulazu za svaki slučaj. Inače ćete ko ja da vraćate u rikverc jedno 400 metara nazad. Po gužvi još vam svi naiđu sa strane, tako da znate šta vas čeka. Jezero je fenomenalno. Ljubavi, šta se tebi najviše danas vidjelo? Ništa. Ništa. Ležajte. Ležaljke? Što? Kao sam sedela i ležala. Ti si neradnik. Crnogorka, šta hoćeš? Belosvetski, što bi moj čale rekao. Ja sam Crnogorka, ja volim da ležim. Kaže ona meni, Davore, to što smo mi iznajmili onaj dušek, to ne znači da ti moraš non stop da veslaš. I tako? Da. Znači, malo Možeš sedne slobodno malo da uživam. Da malo sedne, da pluta, ne on. Samo ga drnda, znači kao malo dete. To je slagalo, nije kao malo dete, kao odrasli čovjek, pun energije. Da, puno energije od 5 godina. To znači da imam puno energije. Koliko godina imaš baju? 4,5. 3. 4. Zabranjeno za ispod 3 godine. Ovo će da bude... Napravi si još u YouTube-u da klikneš da je za decu content. Aha, dobro, hoću. Nadam se da vam se svidio današnji video, jer ako jeste, šerujte, subscribeujte se na kanal i podržite lajkom ako vam nije problem. Hvala vam i vidimo se do novog klipa.